igrača. Da, jel ti bilo teško Radmanovića kad si odstranio iz ekipe? Si osjećao pa jeste, onako? Sigurno mi je. Ja ne volim kad mi neko tu kaže, ali šta sad, to se tako spominje. Kao pobedili smo, postali smo svetski prvaci zato što Radmanović je trener njegov stranio. Ne, ja se s tim ne ponosim. Ja se s tim nikada nisam ponosio i meni je žao. Zbog toga uvek bilo i krivo mi, ali to je takva jedna odluka koja je donešena i tako dalje. A drugo, Radmanović je bio jedan od najtalentovanijih igrača na svetu. Ali on još nije bio igrač koji kako se kaže, nije on bio još na tom nivou kao ovi, da tako kažem, Divac, Peđa, Dejan Bodiroga, Tomašević, Gurović, nisu, znači, oni su još bili momci koji su tek treba da dođu do toga i tako dalje. Tako da je njihova obaveza je daleko, ne kažem da su oni trebali da vode, da nose vodu i tako dalje, ili kofere ovim važnim igračima, ali ponašanje mora da bude, zna se ko je, znaš kako, u svemu se zna ko je glavni, a ko je manje glavni. Jasno. Tako da... Nekam sad, kako si rekao, ispade da je on, ajde kažemo, nadrljao zbog toga što je bio najmlađi u... Pa nije on je bio najmlađi, on je bio, i Rakočević je bio tu, i Vujenić je bio tu, i Jarić, i Čabarkapa, nisu ni oni što ono kažu cvećka za mirisanje, ali oni su odlični, i momci, i Radmanović je odličan dečko, i nema šta, ali to se tako, meni se to nije dopalo i ja sam doneo takvu odluku.